Pepa i njeni prijatelji su u vrtiću. Gospodin Big proverava krov škole. Mu! Ko vam je nameštao ovaj krov? Vi ste, gospodine Biku. Dobar posao, baš će vam dugo potrajati. Da, ali prokišnjava. Vidite, čuje se kap, kap, kap. Samo vam treba novi krov. O ne, gde ćemo pronaći novac za novi krov za školu? Možemo da napravimo priredbu i tako skupimo novac. Dobra ideja, Deni. Ko će je organizovati? Mi ćemo. Da, deca to mogu. Ne, ja ću se pobrinuti za šminku. A ja ću za mikrofon. Možemo da imamo trku za mame i tate. A ja ću prodavati balone. Da, imat ćemo dečiju priredbu. Ura! Danas je dan za priredbu. Svi odrasli su tu. Zdravo, odrasli! Deni Pas je zadužen za mikrofon. Izdvojte novac za novi školski krov! Emily Sloan je zadužena za štand sa drangulijama. Priđite, priđite! Imamo svega i svačega! Kakva gomila drangulija, Emily! Ceo dan ćeš imati posla oko prodaje. Evo i gospodina Lisca. Ovo izgleda vrlo zanimljivo. Baloni! Šareni baloni! Da li želite balon, madam Gazelo? Mogu li dobiti crveni? Koliko košta? Koliko možete da date? Oh, naravno! Skupljamo novac za školski krov. Vidite, madam Gazelo, meni ništa nije ostalo. Odlično, Emily. Koliko si novca sakupila? Novca? Zar nisi sakupila novac od prodaje tih stvari? Nisam morala. Gospodin Lisac ih je uzeo besplatno. Ne, dođite na šminkanje. Suzi ovca je glavna na štandu za šminkanje. Zdravo, Suzi. Da li mogu da izgledam kao leopard? Ne, ja radim samo voće. U redu, mogu li onda da budem... Siva. Gotovo. Pepa je zadužena za srećno burence. Priđite, zavirite u srećno burence. Muuu, zdravo Pepa. Zdravo gospodine Biku, vaše je lice zeleno. Ja sam jabuka. Evo, isprobajte srećno burence. U redu. Šta treba da uradim? Samo izvucite nagradu iz burenceta. Svako je pobednik. Gospodin Bik je osvojio lutku. Mogu li da pokušam? Gospođa Maca je osvojila bager. Želite li da se menjate? Ne, hvala. Gospodinu Biku i gospođi Maci se sviđaju njihove nagrade. Priđite, priđite. Freddy Lisac je zadužen za trku za mame i tate. Hvala! Sakupljamo novac za novi krov škole. Ja sam poprilično dobar u trčanju. Nije trčanje, tata, već trka u džakovima. Moraš da uđeš u džak i odskakućeš tamo. Najbrže što možeš. Dobro. Na moj znak, spremi se, kreći. I učesnici su pali. I ponovo su na nogama. Ura! I moja mama je pobedila. Ura! Bilo je zabavno, zar ne? Da, vrlo zabavno. Ali moramo da se zahvalimo deci za njihov naporan rad. Hvala vam, deco. I sakupili smo novac da kupimo novi krov za školu. Ponovo. Ura!